Ma sve je jasno, morate na bolovanje. A gde radite? U školi, nastavnica. Državna plata smanjena. Kao i kod vas. Za to nema lek? Ima, kako da nema. Pozovemo 011 da reši problem. Pa kako mogu da reše problem? Zdravstvo, školstvo i bezbednost u nadležnost grada i 15% veće plate. I koga za to pozovemo? Glasamo, pa pozovemo 011 za Beograd. Đilas. Beograd odlučuje. Ljudi pobeđuju.